stigli ovde eliminacije, više nema prava na grešku. Pa da, spremni smo na to, znali smo da ćemo doći kad tad do toga da ćemo, da više nemamo pravo na grešku. Očekujem se teška utakmica protiv jednog teškog protivnika, oni su u dobrom ritmu posle te pobede, jučerašnje pobede, tako da pre svega fizički teška utakmica, Litvanci su uvek nezgodni. Ovaj, mi ćemo dati sve od sebe, naravno. Znate se jako dobro. Pa da, dosta, na dosta turnira smo igrali, imaju dosta iskusnih igrača, Euroliga, NBA, znamo ih, znamo njihove prednosti. Tako da koristit ćemo naše prednosti, naravno, i nadam se dobre utakmice. Slično ste prošli poentarski preko 110 poena jedni drugi, s tim što su oni to strpali Amerikancima. Da, s tim da je to velika razlika. Ovaj, da, oni su dobro na lutu, kao što sam rekao, dobro su šutirali. Brzo im ide lopta, veliko samopouzdanje, tako da očekujem da će tako biti protiv nas. S druge strane, mislim da mi treba da igramo dobro odbranu, kao što smo igrali u prethodnom nekom periodu. Fizički da odgovaramo njihovu igru i nadam se da će to biti sve kako treba. Sprečiti njihov šut? Svakako da, oni su poznati po tome već godinama da dobro šutiraju. Ovaj, naravno ćemo biti fokusirani i na to i, kao što sam rekao, fizičku igru. Neka njihova imena? Pa Valančiunas svakako kao prvi, mada ima tu dosta igrača iskusnih koji su u Euroligi već dugi niz godina, dugo igraju zajedno, Jokubaitis isto, dosta igrača, šta znam, generalno dobra ekipa. Pitao sam te malo pre, dakle, gledali ste utakmicu zajedno, tu završnicu, rekao si pola prilike je bilo. Pa da, znaš kako, mi smo završili tu utakmicu, zajedno smo je gledali u srčionici, u dobrom naletu smo bili, dobro raspoloženje, tako da, pola otprilike je bilo, nešto nismo baš pretrano komentarisali. Da, to kad pričaš o igračima, tako igrači. Da, igračima. Okay. Tvoja igra protiv Dominikane, onako opšti utisak je bila fenomenalna i selektor je pričao o tom očuvanju Karl-Anthony Towns, da je to bio neki mix faktor, ali možda malo iznenađenje za njih, kako si ti uopšte zadovoljan svojom i celokupnom partijom tima? Celokupnom partijom tima sam svakako zadovoljan, to je bila bitna utakmica za nas, svi znamo zbog čega. Mislim da smo dobro odgovorili posle onog poraza od Italije, što se moja iskreno lično igra tiče, šta znam, Simon je stvarno dobar igrač, dao nam je svakako 25 poena. Tako da, šta znam, zadovoljan sam pobedom, zadovoljan sam načinima koji smo nastupili, zadovoljan sam koliko smo poena dali, zadovoljan sam trenutnom formom, tako da nadam se ćemo nastaviti u trenutku, mislim, ritmu sliče. Pitan samo i za Borišu Simenića, njegov stanje, čuli smo na jednu informacije i koliko to sve, verujemo, utiče na vas? Uticalo je i utiče i dalje, verovatno ste svi čuli šta se desilo s njim juče. Nadam se da će biti dobro, mislim, ne znam sada kažem, svi se informišemo koliko možemo, doktor ide često da ga posećuje. Loše je to što mu se desilo, mislim, svi smo tu uz njega, pogodilo nas sve, tako da, ne znam šta bih rekao, svi smo tu uz njega i to je to, nadam se da će se to izgurati kako treba. Litvanija je pobedom na neki način odabrala da igra protiv nas. Da li je to neka određena motivacija? Ne verujem da je iskreno pobedom. Znaš kakva velika motivacija igrati prvo protiv Amerike, koji su verovatno ovde prvi favoriti. Oni su dobro naleti i verujem da nisu kalkulisali. Oni idu redom i dobijaju koga god mogu, tako verujem da bi igrali sve ekipe, tako da mislim da je jedino to sve. Verujuš ti da možeš dokad da igrate protiv Amerike? Kako? Da igrate protiv Amerike. Pa i mi isto idemo tako, znači, iz utakmice u utakmicu idemo sutra pobedimo Litvance, da ćemo sve od sebe. Da. Pa to idemo s tebom, ono, korak po korak i dobijemo sve što možemo. Hvala.